Možda je najbolje da će... Moje reči su nepredvidive. Za trenu buku pogrešno odelo, cipele par brojeva veće i pre nego što postanem svesna, zapnu za zube kao za prag, izlete sumanuto. Jel to kuća gori? Sapliću se, padaju, beže četvoronoške. Ne bude svaki put tako. Neka krenu polako, elegantno, graciozno. Njihove štikle odzvanjaju po betonu. A onda ugledaju travu, izumu se. Skrenu sa puta i raštrkaju se ko stado ovaca. Ti me slušaš, pokušavaš da shvatiš o čemu pričam, a veruj mi, ja sam samo bespomoćni čoban tog trena. Čiji su se ovčarski psi priklonili ovcama i počeli da bleje. Ponekad mi se zalepi blato za tabanom, pa odjednom poraste. Ili skakućem sa teme na temu, ko žaba po listovima lokvanja i pitam se gde nestade onaj graciozni kod. U stvari, samo želim da ti kažem da onog dana kad spusti glavu na tvoje grudi, kao na plodnu zemlju, imam nevidljivi veled na obrazu, neki čudotvorni melan, što nabujalu vodu vraća u korijen. Hvala.